Centralni vakcinalni punkt koji se do danas nalazi u zgradi Doma zdravlja u Staroj Pazovi od četvrtka 15. aprila premešta se na novu lokaciju u prostorije gradskih bazena između Stare i Nove Pazove. Na ovu izmenu su se nadležni odlučili kako bi se izbegle velike gužve koje su se stvarale posebno u poslednje vreme. Pogotovo u poslednjih desetak dana imamo strašno velik pritisak jer dobijamo spiskove od nekih 500-600 ljudi dnevno treba da se koja je revakcina, tako da je strašno mnogo i on se stvara i ovde gužva. U principu dolaze zdravi ljudi, ali ima i koji su i bolesni, a da ne znaju, tako da dolaze to i zbog tog smo doneli odluku da se preselimo na bazene u Novoj Pazovi. 15. treba da izađe sanitarna inspekcija, pretpostavljam da će biti u redu, jer stvarno objekat je u jako lepom stanju i izdanju, tako da očekujem da će objekat biti primljen i moći ćemo odmah u 8 sati 15. znači da krenemo sa vakcinacijom i u buduće će samo tamo biti i vakcinacija i revakcinacija. Novi vakcinalni punkt će imati isto radno vreme sa početkom od 8 časova do 18 za imunizaciju građana, kao i do sada radit će dve ekipe medicinara. Svi građani koji su preko elektronske uprave dobili već poziv za vakcinaciju za četvrtak 15. april, bit će vakcinisani na novom centralnom vakcinalnom punktu na gradskim bazenima. Danas je u Belegišu cepivo primilo preko 200 građana koji su se prijavili u mesnu zajednicu, a imunizacija po mestima Staropazovačke opštine nastavlja se i sutra u naselju Banovci Dunav. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, za prethodna dva dana na teritoriji opštine zabeleženo je 80 novozaraženih slučajeva, dok je broj trenutno aktivnih 676.